Evo ovako, Miroljube, sljedeće pitanje. Ko je bio dečko koji je čitao Bibliju sa Miroljubom na njegovom kanalu? Pa predstavio sam ga Mile Lekić, moj prijatelj iz Mrkonjić grada. On je bio tu kod mene nekoliko mjeseci, malo smo se družili, jer sarađujemo od ranije i tako. Bio je moj gost i tako smo se družili. On je, to je bila njegova ideja, komentari Biblije. Ja ne bih pokrenuo komentare Biblije da on nije, on je baš insistirao, ajde Mir, ja sam dobar dečko, aj zbog njega sam. I na kraju se to pokazalo kao odličan projekat, komentari Biblije, tako da Bog je preko Mileta Lekića učinio da ja krenem da snimam komentare Biblije. Posle on vratio kući i ja sam nastavio da snimam bez njega, ali to je, Bog je preko njega pokrenuo tu priču. A da, ljudima je lakše da slušaju tebe, da im ti obrazložiš, da pročitaš sad neki citat i da obrazložiš, nego da oni uzmu Sveto pismo i da ga čitaju. Tako da stvarno to je odlično što si uzeo da radiš, jer vidim da to ima i dosta pregleda i super, super je prošlo taj projekat koji ste pokrenuli.